Kulturno leto za najmlađu publiku u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova počinje u četvrtak 14. jula i trajeće do 19. augusta. Ova godina je u znaku broja 20 kada su u pitanju sadržaji za decu u lokalnoj sredini. Mogu da kažem da je ova godina što se tiče dečijih programa u znaku 20 godina. Imamo u oktobru 20. Minitini fest, 20. kulturno leto, postali smo već veliki. Ono što je interesantno i meni lično vrlo drago, deca koja su pre 20 godina dolazila na te programe, sada dovode svoje decu. U Staroj i Novoj Pazovi, Starim i Novim Banovcima, Vojki, Surduku i Belegišu na otvorenom biće tokom leta izvedeno više besplatnih pozorišnih predstava za decu. Počinjemo u četvrtak 14. predstavom Asterix i Obelix u Novim Banovcima u 6 sati i u Novoj Pazovi u 8. U petak, znači 15.7. ista predstava u Vojki u 6 sati, u Staroj Pazovi u 8 na Dečijem platou. Predstave će biti održane na platou ispred pozorišne sale u Staroj i Novoj Pazovi, odnosno Doma kulture u Novim Banovcima i Vojki. Posle Asteriksa i Obeliksa 28. i 29. jula stiže Bajka o Zecu. Interaktivne nastupe donosi pozorište Sanjalište iz Beograda, a mališani će u augustu subotom na Staropazovačkom trgu moći da pogledaju i crtane filmove u okviru kulturnog leta.